Malo je gradova u Srbiji gde su ljudi na vlasti duže od 10 godina, a podignute glave mogu da uđu u svako selo. Mi smo jedna od tih ekipa i očekujemo da 24. aprila ponovo pobedimo. Mi uvek sebe preslišamo šta smo obećavali i uvek nastojimo da svoje obećanje izvršimo. Znači, predsedniku mesne zajednice smo obećali da ćemo put Temsko-Kumanovo uraditi, ovih dana je počeo. Mnogo smo pomogli oko uređenja mesne zajednice, prostorija mesne zajednice. Preko help organizacije su Temštanke dobile jednu dobru opremu, sada uspešno rade. Organizujemo letnji kamp za studente ovde, festival staroplaninske hrane. Podneli smo konkursnu dokumentaciju za renoviranje škole u selu Temska. Želimo da je dovedemo na nivo kakva je Karaula Dojkinci, da se ovde razvija zdrav turizam, organska hrana. Pomoćnik moj za poljoprivredu je dao objašnjenja koliko smo puno pomogli poljoprivrednim proizvođačima. Pozivamo ih da i dalje koriste naše subvencije. Dakle, mislimo da je Temska selo koje se razvija i koje je veoma bitno na teritoriji opštine Pirot.